Punih 23 godine se bavim frizerskim zanatom. Iza mene je ogromno iskustvo, mnogobrojna takmičenja, kao i nagrade koje o tome svedoče. Ono što je moja posebna specijalnost i velika strast jeste kolorizacija kose. Do moje lične metode došao sam zato što sam dosta eksperimentisao u traženju rezultata i postizanju rezultata kada je u pitanju platinasto-plavi ton. I došao sam do lične metode koja daje rezultate u postizanju platinasto-plavog tona. Želiš taj platinasti ton, ali nekako ti nikako ne polazi za ruku. Kosa ti stalno izgleda žuta, nedovoljno negovana, a boja se ispira. O tretmanima i procesima koje si radila i da ne govorim. O novcu koji si potrošila takođe. I šta se na kraju desilo? Boja nije postignuta. Da li misliš da postoji rešenje? Ja sam za 23 godine došao do lične metode koja daje rezultat. Došao sam naravno eksperimentisanjem, ali ono što sam shvatio jeste da su jako bitni pravilni koraci u analizi kose pre samog procesa bojanja u platinasto-plavo. O tome svedoči i 300 žena godišnje koje iz mog salona izađu zadovoljne tonom koji imaju na glavi. Kroz lični program Platinasto-plava kosa naučit ću te da efikasno postigneš platinasto-plavu nijansu za 2 sata uz pravilne korake. Ja uvek pravim korake u analizi kose. Ja sam isprobao brendove i odabrao 4 koja postižu rezultate u postizanju platinasto-plavog tona, jer kada se uradi adekvatno analiza kose i ispuštuju koraci, prosto nema šanse da se ne postigne platinasto-plavi ton. Jer kada znaš na koji način treba i da neguješ svoju platinasto-plavu nijansu, to je isto, znači ono što ću te naučiti. Ja znam kako da se ta platinasto-plava kosa hidrira i rekonstruiše i mislim da svaka žena to može da postigne. Rešio sam da prenesem ovo znanje kako bi izbegla greške, uštedela vreme i napokon došla do željenog tona. Svaka žena treba da zna više o svojoj kosi. To naravno ne treba da te uslišite odlaska kod frizera, jer prosto i kada odete kod frizera znaćete da tražite i da objasnite tačno to što želite, to je to što toliko dugo želite da postignete. Od mene sigurno možeš da naučiš kako da postigneš transformaciju, kako sama da izanaliziraš svoju kosu, kako da više nikada ne budeš žuta i naravno i najmanje bitno kako da svoju platinasto-plavu kosu neguješ na adekvatan način jer ona traži posebnu negu. Moja lična metoda je potpuno praktična i mislim da svaka žena može da je nauči, a moj jedini cilj je da izbegnete greške i da sa vama podelim trikove koje sam naučio za ove 23 godine. Pak, sa druge strane, ako ste frizer, da uvek imate aduta u rukavu, da imate zadovoljne klijente i da prosto imate uspeha u postizanju platinasto-plavog tona. Ovo je 100% video obuka i ja mogu da te naučim kako da uradiš analizu kose. Mogu da te naučim kako da čitaš nijanser, mogu da te naučim koji brend treba da izabereš u postizanju platinasto-plavog tona, kako da odabereš boju nakon analize kose, kako da odrediš visinu hidrogena, kako da, odnosno da ti dam recepturu i odnos mešanja i naravno kako da nastaviš da održavaš i neguješ svoju platinasto-plavu kosu. I ono što je najvažnije u ovoj metodi je kako da sama postigneš platinasto-plavu nijansu za 2 sata. Ekskluzivna prilika koju sam pripremio za vas, a to je na vaše interesovanje, jeste prelazak iz tamne u platinasto-plavu nijansu. Sve vas koje zanima ova tema, pozivam da se prijavite. Bićete obavešteni o događaju jer ću ja 25., 26. i 28. marta detaljno pričati o platinasto-plavoj kosi za 2 sata. Pričat ću o prelasku iz tamne u platinasto-plavu, pričat ću o nezi platinasto-plave kose i naravno o analizi kose i odabiru boje.
Mislim da će biti interesantno. Prvi put je jedna lična metoda kao online edukacija za postizanje platinnosti plavog tona i to svakako možeš sam. Prijavi se i poslušaj ako je ovo tvoja tema. Ja sam Neša, profesor Her i vidimo se uskoro.